Ja ne znam u čemu je to problem, ali ljudi nas, kao da nas izbjegavaju. Mi napravimo skup u Novoj ulici gde imaju dve stambene zgrade ogromne. Ljudi se teru na nas. Gde ima park gde dolaze deca, deci su sva ta kola zanimljiva. I da niko iz te zgrade ne izađe da vidi bar šta se dešava. Predrasude postoje. Postoje predrasude, ali nadam se da će ova večeras naša priča malo da skrene te predrasude i zaista pozivam svo lokalno stanovništvo da svako ko ima predrasud da dođe, da se uveri da to nije onako kako oni zamišljaju. Da je to sasvim neka druga i lepa priča i da je to bazirano na druženju, a ne na divljanju po ulicama i da mi u stvari pokušavamo da napravimo jednu lepu sliku o ljudima koji se bave automobilima. Danas razgovaramo sa Stefanom i Miljanom iz auto tima Speed Hunt. Ispričajte nam za početak kako je krenula cela priča i što uopšte podrazumeva vaše udruženje? Pa, naše udruženje podrazumeva modifikaciju i sređivanje automobila što je estetski, što motorno, to je pojačavanje njegove snage. To je u stvari neki srž tog našeg, da kažemo, hobija nekog, ali generalno sam cilj nam je da zbližimo ljude, da se mi međusobno... Koji vole automobile. Da, uglavnom te naše limenke, po znacima navoda, nas zbližavaju i čine nas velikim drugarima. Koji mogu da nam budu od neke pomoći. A istorija se neka drugarstva, na primjer, mi farbamo, neko preslači kola i u suštini drugačije ne bi mogli da opstanemo u tom svijetu, jer je stvarno te modifikacije uopšte nisu jeftine, koliko ljudi misle da jesu. Pa to je trebalo bude jedno od mojih narednih pitanja. Ovo je pre svega hobi, ali tako? Nikome ovo nije posao ko možeš da zaradi. Ne. Da li je potrebno više uložiti nekog truda i vremena u to, ili više novčanih sredstava, ili praktično jedno i drugo? Pa, na primjer, za ovaj pravac koji mi pretežno radimo, ajde da kažem, styling, to je više potrebno, mislim, živaca, nego vremena. Styling se odnosi na vizualni izgled automobila, jer tu je mnogo prepravki, mnogo živaca, vremena, pa neće da se uklopi, pa ajde ponovo, pa neće, postojiš danas, ideš sutra. Tako da više iziskuje živaca nego vremena i novca, da kažem. Naravno, novac uvijek prisutan, bez novca nema nekih daljih radova. Da se vratimo na početak rada samog udruženja, kako ste se vi uopšte spojili, koliko vas ima, sigurno postoji neka priča kako je sve krenulo. Pa, kao što sam već na početku nekom rekao, kad smo se našli ovde, znači samo ime Speed Hunt postoji 2013. godine. Kada je ta neka priča u Staroj Pazovi krenulo je sa tim humanitarnim skupom za tog malog Uroša, gde je to stvarno jako lepo krenulo, gde sam ja to posmatrao sa strane, ja nisam bio uključen u tu priču. Ja sam posmatrao njih kao, ajde da kažemo, neki klinac koji i dalje to mašta o tome. I to je jako lepo krenulo i bilo mi drago da to napokon neko se setio da to radi u Staroj Pazovi. Da, sve je bilo na neformalnom nivou, prosto ljudi koji imaju... Da, čisto skupila se ekipa, počelo je da se nešto radi i mada sam ja generalno tu neku priču uvek imao, ono kao klinac maštarija, maštam o tome nečemu da dovedem tu neku tuning scenu u Staru Pazovu. I bilo mi je drago da su oni to počeli, rekao super, rekao neko što uradite dok ja dođem do tog nivoa da učestvujem u svemu tome. Rekao, bit će mi drago da, daj Bože, danas sutra postanem deo te ekipe, nisam ni maštao će to sve ići u ovom smeru. Međutim, oni su odjednom stali, zbog čega, šta i kako, to ne znam. Ali 2016. godine, negde pred Novu godinu, on je napravio grupu na Messengeru, gde je ubacio mene, Dejana Đukića, Milana Cerovskog, Vin Vučković, ne znam ko još tu sve bio. Da li ćemo da radimo nešto po tom pitanju? Ne generalno za ime Speed Hunt, nego da se pravi neki skupovi u Staroj Pazovi, da počnemo malo da se aktiviramo. Podigna malo mesto na nogi. Znači to su momci koji se pre svega bave svojim automobilima, njihovim, znači, tuningom, je to pravilno? Da. Iz cele te priče nekako smo nas dvojicu, generalno on što je pokrenuo taj neki chat i ja koji sam
jedva čekao to da radim, smo izašli kao jedini iz cele te grupe koji će to nešto da pokrenu. Prvi skup koji mi obeležavamo kao naš, ajde da kažemo, rođendan, je bio 19. februara i tu je bila zanimljiva činjenica da petak, subota, temperatura idealna, sunce, sve tip top, mi zakažemo skup u nedelju 12. I to između nas, ko se svi znamo, on zna neki momke iz Šimanovaca, ja znam iz Banovaca, ja znam kako koga zna, pozoveš pa ajde vidimo šta će biti. Tada u tom momentu, ja nisam siguran, prošlo je 2 godine od toga, mislim da je bilo negdje oko 10 auta, međutim, ja kad sam otvorio oči nisam mogu da verujem što se dešava napolju. Da 2 dana pre toga imaš lepo vreme i onda dođe nedelja gde je katastrofa. Dobro, ipak je februar. Mislim februara, ali je bilo zanimljivo da petak, subota, krenulo neko lepo vreme, rekao ajde neće valjda nedelja sad da pokvari to sve. Mi smo se skupili i samo što smo došli počinje sneg da pada. I to nam je bilo nekako jedno upečatljivo, jer niko neće po snegu istirati auto, to pre svega. Izvinjam se. I druga stvar, što svi beže od zimoća. Zima, ne mogu da stojim, ne mogu se družim. Mi smo u tom momentu, ta prva ekipa koja je došla tu tog 19. februara, to je sada ekipa koja vodi ovaj tim. I to je ekipa koja je došla posle 2 nedelje na drugi skup, gde je ista bila priča, potpuno ista priča, petak, subota, odlično vreme, nedelja kiša. Ali opet oni nisu odustali od toga i došli su. Jasno, po I tome tu smo shvatili da je to neka ekipa koja će biti tu, bez obzira na vreme, na uslove, na vamo, na tamo. Tu su momci iz Šimanovaca, naravno iz Banovaca, Belegiša, dakle još imamo Glubinci, Nova Pazova. To je sve nekako išlo spontanim nekim putem. Ništa nije bilo na silu, sad idemo, nego sve je išlo... Niko nije vukao za rukav, sad, hoćemo da idemo da pravimo skup. Gde je bio taj prvi skup? Stare Pazovi? Prvi skup je bio u Stare Pazovi kod vojnog odseka, to jest kod... Mi to zovemo parking PIN pekare, zato što je PIN pekara nekako poznata vikendom, posle izlaska se dođe tamo. Svima objasniš kod PIN pekare i tu si. I znaju odmah gde i to nekako mesto nam je ostalo tradicionalno mesto da sad više tu ne pravimo skupove. Zbog čega? Zato što smo sad se više toliko pročuli po Srbiji da nam je sad to tesno. I onda uglavnom koristimo, kad nije sezona kupanja, koristimo bazen. Tamo nikom ne smetamo, moja naselja smo za neka naša druženja. A kada je u pitanju neko, da kažemo, reklamiranje, to jest neki humanitarni rad, onda koristimo ulicu, to jest novu ulicu gde ste vi imali prilike da dođete da vidite kako izgleda jedan od naših skupova. Međutim, i taj skup je bio sabotiran ne od strane nekog drugog kluba ili bilo čega, nego sabotiran od strane države jer su uveli, jer se stvorio problem oko novog tehničkog pregleda. Gde naša vozila, sva koja su modifikovana, imaju problem da prođu i ljudi su od straha ostali... Bilo nešto pre tog skupa? Pa bilo jedno mesec dana pre toga je stupio na snagu taj... To je, ako se dobro sećam, skup koji je bio za pomoć Nikoli Vulinoviću. Tako je. Da li ste, pored tog humanitarnog događaja i onog prvog iz 2013. godine, organizovali još neke umeđu vremena? Naravno, 2017. godine tad smo napravili isto humanitarni skup za Nikolu Vulinovića. Isto je bio isti datum, isti vikend u godini je bio kao i sad već prethodne godine, 2018. Gde smo, evo sad to poređenje problema tehničkog pregleda. Mi smo 2017. godine u Novoj ulici skupili preko 120 automobila. To je pun kapacitet ulice. To su praktično iz cele Srbije došli sa svojim vozilima. Tu su iz cele Srbije dolazili, gde pritom u tih 120 automobila mi nismo računali naše vozilo. Samo da napomenem nešto, na tom našem humanitarnom skupu je bukvalno bilo više kola nego na nekom eventu koji ljudi organizuju, to je to neko okupljenje, to je takmičarski deo. Znači više ljudi došlo tu nego na primjer na nekom eventu, ne znam, u nekom gradu. Što je u principu i dobra strana toga da i dalje ima humanih ljudi koji će radije dođu na takav skup, nego da dođu na skup gde će da se bore sa ljudima koji su zavidni zato što nemaju auto kakav neko drugi ima, pa to sad dođu do koškanja. Sad, tu se pojavljujemo mi
ajde da kažem, mi smo na sceni potpuno novi poslednjih 2 godine, gde se mi pojavljujemo sa pričom što i stoji na našem logu, na našem simbolu. It's all about making friends with same mental disorder. U prevodu, sve je u pitanju stvarati prijatelje sa istim mentalnim sklopom. I mi se time vodimo, ali baš time što se mi vodimo, štrčimo od svih ostalih. Zato što mi nismo bazirani na takmičenjima. Mi nismo bazirani na peharima. Nas to ne da ne interesuje, interesuje nas. Zanima razmena iskustava. Nas više interesuje druženje, šala, zabava, provod, roštiljanje uz reku, kao što smo već radili i na kraju ove sezone na Veneciji, u Banovcima. Dobro, ali to možete i bez toga da radite na svojim automobilima, pretpostavljam da je to sve jedan krug, ili tako? Da, se prikažu automobili, da se razmene iskustva. Naravno. Pa to je ono što sam rekao na početku, ti automobili samo nas spajaju i pokreću sve. To je samo, eto, isto, to je neka, nešto što mi nosimo, kao kažemo, sa sobom. Kao što nosite telefon, mi nosimo auto, to jest ne nosimo, nego ga dovozimo. Sada ste registrovano udruženje, ali tako? Da. Ko može da se priključi udruženju, kakvi su uslovi, da li postoji članarina? Ne, od samog starta smo zabranili članarinu, bilo kakvo uvođenje članarine. Naravno, to nije sad bila moja ideja, sad nećemo uvoditi članarinu zbog toga, to je bilo neko iskustvo jednog momka iz Zemuna koji već ima isto svoj klub, gde me on posavjetovao šta i kako i zbog čega se klubovi raspadaju i zbog čega se ljudi svađaju, a svađaju se upravo zbog para. Dolazite u problem da imate članarine na godišnjem, na mesečnom, na bilo kakvom nivou, te pare ostaju u klubu, to je klub. Dobro, od toga se klub finansira svoje aktivnosti, ali tako? Pa sami finansiramo svoje aktivnosti. Mi sve sami finansiramo. Zna se ko učestvuje, to jest koliko nas ima u timu i tipa treba se organizuje skup, napravimo spisak šta nam treba, izračunaj se koliko je to para i podeli se na sve nas na jednake časti. Nema sad, ja ću dati 2000, neko neće dati ništa, nema toga. Deli se sve na ravnoj časti, bukvalno onako kako pravo drugarstvo i funkcioniše. Kako mogu ljudi da vas kontaktiraju ako hoće da pristupe klubu, šta je potrebno? Da li je potrebno da imaju određenu vrstu automobila? To su nas već mnogi pitali za pristup nama. Mi smo malo, nije da imamo neki gard prema novim članovima, nego tu se onda javlja, ako imate puno članova, tu se javlja problem 100 ljudi, 100 ljudi. Ne možete vi kontrolisati veliku masu. Pogotovo ne 3, 4, 5 čoveka koji su tu maksimalno aktivirani i koji se maksimalno bore za to neko ime, za ove majice koje nosimo, za neki ugled u ovom timu. Da li to znači da vam je bitnije poverenje među članovima nego brojnost? Tako je. Tako je. Nas generalno, kada pogledamo sve ostale klubove, nas generalno i sada ima mnogo. Što ljude oduševljava da se toliko ljudi, toliko različitih razmišljanja da se i dalje drže zajedno. Evo 2 godine mi imamo jedno jedino napuštanje iz tima i to ne zato što se neko posvađao, nego zato što dečko jednostavno nije hteo više s nama, hteo je s drugim timom, okej, nije nikakav problem, dođenje prijetno. To je to, ali što se tiče primanja novih članova, tu smo malo smo skeptični, zašto? Zato što mi uglavnom smo ljudi koji se svi međusobno znamo. Sad kad u tako neko društvo uđe novi član, to je već malo nezgodna situacija. Ući će jedan, ući će drugi, ući će treći, a sada nam neko novi, neko sa strane koji ne poznaje celu ekipu da počne da pravi svađe između ili bilo šta drugo, to mi ne želimo zbog našeg nekog odnosa, to je drugarstvo. Volao bih da mi svako od vas ispriča neku svoju priču kako je krenuo da voli automobile i kako je uopšte krenuo da radi to unapređenje automobila kojim se bavite. Može Stefan, da. Evo ovako, prvo, pre našeg tima, Speed Hunt, postoje tim Speed Masters. Znači oni su bili jako dugo pre nas. Jednostavno imao sam tu par drugara. Da li su oni bili Stare Pazove? Pa bili su isto koji mi iz okolnih tu mesta. Znači bilo je i ljudi Stare Pazove, ali bilo je ljudi iz okolnih mesta. Dobro, bilo je vezano za opštinu. Da, bilo je vezano za opštinu, da, ne.
Onda imao sam, to jest imam i dan danas drugara, Milan Cerovski, on me je uvukao u cijelu tu priču, gdje je počela ta ljubav prema kolima. Kad kažeš uvukao, da li si već bio vozač ili si još uvijek bio? Ne, pa nisam imao ni dozvolu, išao sam, tek sam krenuo u srednju školu, imao sam probnu dozvolu, jednostavno vidio sam kako ti stariji momci, dolazio sam tu na skupo i vidim, on je stavio felne, auspuk, daj, hoću ja tako, šta znam. I onda jednostavno krenula ta ljubav, mi smo prvo krenuli s tim jugom, krenulo je prvo neko sređivanje limarijski, pa jedne felne, druge felne, spuštanje, širenje, šta je znam. Dobro, zanimljivo si morao i da naučiš sve to da radiš. Pa morao sam, da, bez toga ništa. Znači, bez toga ništa. Naučio sam da radim to farbanje. Da li sad u potpunosti umeš da održavaš sve automobil? Da, pa u većini sve sam radim. Ne volim da teram, mislim da odvezem kod majstora, onda on uradi ovako, uradi onako, ne, ja volim da to bude kako sam ja zamislio, ako treba celu noć namještaćemo branik, radit ćemo branik celu noć. Znači da stoji kako sam ja to zamislio. To je vjerojatno i poenta cele priče. Pa poenta cele te priče. Tako da mi nemamo sad nešto, ja sad odem da kupim novo auto ili šta ne, mi napravimo bukvalno od neke kante koja je bila za otpad, znači da ga vratimo u neko, da kažem, stanje, zavim da se ljudi okreću za nama, nebitno da li on išao 200, 250, znači to uopšte nije bitno. Znači bitno je da auto privlači pažnju, da se razlikuju prvenstveno od drugih, da ne bude sve na isti kalu. I da se vidi da je u njegu uložen neki rad. I da se vidi da je u njegu uložen neki rad, da ima neku pojentu, da nije samo, kako mi to kažemo, turim, stavim, vidim ovaj stavit ću, vidim ovaj stavit ću, znači to nam nije poenta, sad da skrnavimo da, mislim svako ima svoj pravac, ali prvenstveno gledamo da to održimo da bude, jer prvenstveno većinu kola sad koje mi vozimo bukvalno više ih sve manje ima. Tako da gledamo to da očuvamo i... Sve manje ima u stanju u kojem ga mi nekako održavamo. I bukvalno ga više pazimo nego, sad da kažem neki, kako mi kažemo, daily car, što imamo auto za svaki dan, samo uzme da odveze od tačke A do tačke B, dok ova kola to za nas nije tako. Kao što ljudi, zato je gledaš kad parkiraš negde, ajde neću da stanem ovde, staću 2 km niže, ali da me neko ne udari, ne ogrebe i tako. Kako je kod tebe, Miljana, se krenuo? Kod mene je to krenulo, on je bila ta inicijalna kapisla koja me uvukla u to sve. Ja sam i dalje tu, ajde da kažemo, sitan igrač u svemu tome, ja sam tek počeo da... Da li si kao dete skupljao neke modele automobila, da li to da, toga imam na tone, to se i dalje čuva i dalje stoji i da, ljubav prema automobilima postoji naravno od malih nogu, to je potpuno normalno, jer ne mogu ja steći ljubav prema automobilima preko noći. Pogotovo ne sa tolikom energijom se bavim oko toga. Što se tiče samog mog auta, i dalje sam u toj nekoj beginner klasi početničkoj. Sad još uvijek razmišljam da promenim auto, da krenem nekim drugim pravcem, ali naravno ostajem tu u priči, još uvijek neću nigde odstupiti i dalje sam tu, samo malo me auto smorio, da kažemo, pa hoću da idem dalje. Nisam baš toliko vezan za sam auto kao što je na primjer on kad je trebao se oprostiti od juga, to je bilo... To su bile muke. Dobro, svakako i taj drugi auto koji planiraš da kupiš, ćeš koristiti ove svrhe. Da, naravno. Znate kako, to jednostavno kad uđe u krv, to ne može tek tako da se... Ja gledam, jednostavno ne može, znači ako si zatrtao taj auto, to je to, nema. Znači nema priče, to je to. Znači kako je... Nekako volimo da uložimo pare negdje da se vidi da smo uložili. Znači, pare su tu najmanje bitne, najbitnije je ljubav prema tom autu, da vas taj auto svaki dan kad god prilazite njemu, da sednete u njega, da vas on svaki put oduševi. Iako znate da je to vaše, iako znate svaku manu tog auta, koju neko drugi s strane neće vidjeti. Kao što, na primjer, on zna neke mane svog auta, koje ja, na primjer, ne vidim, ili ih vidim i kažem, daj, nemoj me zezati. Vjerujem da većina ljudi ima nekakve zadovoljstva, nekakve hobije koje njima izazivaju takve emocije o kojima govoriš, tako da svakako te razumem. Što se tiče takmičenja na koje idete, šta se tu tačno dešava? Da li se prosto ocenjuju te karakteristike u smislu koje su najskuplje, koje su najkreativnije, da li postoje po nekim klasama, malo nam to objasnite. Šti ili ja? Ja ću početi, evo ovako. Prvo, da se ode na takmičenje, naravno kreće se ta kotizacija, to naravno plaća. Onda ima više klasa, kreće se, šta znam, beginner, extreme, OM+, nacionalna klasa, JDM, to su japanski automobili, German style, to su nemački automobili, ima i neke podklase, best Italian style,
Best Rat Style, Best Race Car. Sad, svako vozilo se, naravno, vi se prijavite, na primjer, u mom slučaju nacionalnu klasu. Jugo? Da. Sad se na vozilu, mislim nacionalna klasa, na vozilu se ocenjuje što više prerada. Ali da su nekako, da se auto zadrži nekako, da kažemo, u što više fabričkom izgledu, ali da to budu prerade. Sad, tu se kreće od širenih felni, nižih guma, šta znam, motorni prostor da bude urađen, da nema kapljica ulja, da nigde prljavo zamašćeno, žice lepo sakrivene, sportska sedišta, sportski volan, naravno tu auspuh, spuštanje i tako. Takođe na takmičenjima dobija se nagrada za najlepšu felnu. Znači to nema, mislim, ne mora da bude nikakve veze da li felna košta 2000 evra ili 500 evra. Kreativnost. Više je kreativnost u pitanju. Takođe dobija se za najniži automobil, za najbučniji automobil, za najlepšu boju, najlepši motorni prostor, najlepši interijer. I to je sve vezano za izgled auta, a postoji i deo takmičenja u muzici. To je taj DB drag. Tu se, naravno, postoji sudija koji ima svu opremu za merenje decibela u kolima. I to je podeljeno po klasama, mislim da ide mini, A, B i Pro, međutim to je sad po novom pravilniku je sad to nešto izmenjeno, pa sad više ne znamo kako to. Pogotovo što se nas dvojice ne bavimo time, tu imamo naših takmičara, to jest naša dva takmičara koji su jako uspešni u tome. I na tome im hvala, što su uspešni. I tu, na primer, treba dosta znanja što se tiče kablova, žica, pojačala, struje, to mi smo, u tom smo malo slabiji. Što se toga tiče, tu od toga imate svoje predstavnike. Pa dobro, da, naravno, ima ljudi koji se stvarno bave time i stvarno su zaluđeni time. Naprimjer, njihov auto, njima nije bitno kako im izgleda auto. Njima je bitno da taj auto pravi decibale. Da se tresu, da se raspadne kad pojača muziku, znači. Sve u svemu, sve to, kada neko gleda ko se ne razume, kad gleda sa strane, sve to izgleda kao divljaštvo. Možda ne kao divljaštvo, možda više kao neka detinjasta disciplina, ali u suštini svaki je hobi manje više takav za ono koji ga ne razume. Da, ali kogod je tako razmišljao kao detinjastvo, kogod je ušao u srž toga, to je počeo da obilazi to, onda je shvatio da to uopšte nije dečija igra. Ali to zaista nije dečija igra. Postoje i snimci, to jest snimci sa skupova, slike, nagrade. Ja ne znam koja dečija igra košta minimum 2000 € da se organizuje. To su ti eventi takmičarski. Možda ne treba meriti ni po novcu, prosto ne, to dajem samo primjer da tu treba jako puno vremena za organizaciju, čak i našeg skupa koji nije tako velik kao što su ti skupovi tipa u Zemunu, Subotici, Požarevcu, Bačkoj Topoli, gde imaju bine, gde imaju muziku, igračice, šta god nekome na mašti bude. Naprimjer, po meni najmaštovitiji skup je u Subotici, koja nažalost ove sezone najvjerojatnije neće praviti jer su odustali. Mislim, odustali, oni viču da su pauzirali, ja se nadam da ne pauziraju, da ne odustaju, zato što je to po meni najmaštovitiji skup i gde skup na kome nikad nije dosadno. Pogotovo nama koji provodimo tamo ceo dan. Jer mi dođemo ujutru u 10 i mi do 8, 9 uveče. Znači, ceo dan imamo aktivnosti, znači, stvarno bude super. I to je ceo dan druženja, šale, smeha, svega bukvalno, ali što je najbitnije, nema rivalstva. I to je najbitnije u celoj ovoj priči, jer je počelo da se javlja u zadnje vreme, mislim u zadnjih, 2-3 godine, počelo da se javlja to veliko rivalstvo i to je ono po čemu se mi razlikujemo od ostalih. Nama uopšte nije bitno da li je dobio Miljan, nebitno neki momak iz našeg kluba, da li dobio Pehar ili ne, to uopšte nije bitno. I po tome se mi mnogo razlikujemo od ostalih. I upravo zbog tog problema rivalstva koji počinje stvarati i u toj, da kažemo, srpskoj tuning sceni, je što mnoga kola ostaju u garaži. Mnoga kola koja vredi videti nisu, što mi kažemo, cirkusi od auta kojim se samo nešto nabaca, nego su stvarno kvalitetno i sa puno truda i rada i sa pre svega mnogo novca uloženih, a stoji u garaži zato što ljudi neće da im neko dođe, da im neko pametuje, neko ko
uopšte nema ni približno da neko podcenjuje rad. I da neko podcenjuje taj rad. Da, razumijem. Mi, naprimjer, između nas niko nikome neće reći, brate, pa vidi na što te liči auto. Okej, brate, imaš problem, rešit ćemo ga, nije nikakav problem, ali to ostaje između nas, mi ćemo to da rešimo. Rešimo taj njegov problem na kolima, tipa, zagrebo ga neko na parkingu, zgonjava ćemo da farbat ćemo, nije nikakav problem, kupi boju, dođi, farbat ćemo. Crklo nešto na auto, promenit ćemo. Do sad smo uglavnom pričali o grani koja je više styling. Tu je i tuning, ili tako? Tako je. To se više odnosi na performanse automobila koje se uvećavaju na nekim doradama motora i slično, ili tako? Da. Da li se ljudi u vašem timu bave i takvim stvarima? Ima. Imamo trenutno jednog aktivnog člana, naravno ne vozi pod našim imenom, zato što to nije moguće voziti pod našim imenom, jer moraju se vade neke određene licence za naše udruženje. To je već malo komplikovanija priča i malo skupa na godišnjem nivou da bi mi mogli da prijemamo takozvane trkače da mi izdajemo licence za trke. Aha, znači postoje i određene trke koje se posle toga ne možete da li su to ulične trke, o čemu se radi? Ne, to je trka ubrzanja na 402 metra gde se meri vreme auta. Za koje vreme će taj auto da pređe tih 402 metra. Drag racing, takozvani, da. Postoje te neke klase se dele po sekundama. Najlošija klasa je 16 sekundi, pa ide 15, 14, 13, 12, 11. Sad, i sve ispod 11 i sad diskutabilno koje kola su prijavljene. Jer već za 12 i 11 klasu, za 12 i 11 sekundi već treba ozbiljna snaga auta i ozbiljno spakovane mašine da bi moglo da izveze to vreme, a kamoli za 10 ili 9 sekundi. Dobro, to su potpuno legalne. To su legalne trke. Da li znate da se neki ljudi koji se bave tuningom bave i nekim nelegalnim uličnim trkama? Da li to postoji u Srbiji? Što se tiče, to da postoji u Srbiji, postoji. Jer svi smo gledali te filmove, možda igrali neke video igre gde se... Pa dobro, generalno tuning styling je krenuo od takozvanog filma, to je ne takozvanog, nego već filma postojećeg, taj Fast and Furious, gde je sve ilegalno. Međutim, niko od naših članova se neće tu po ulici divljati ili bilo što drugo, što smo mi striktno se dogovorili da to ne... To nam je možda jedino pravilo koje imamo, znači, u suštini niko i ne divlja, ne mogu da kažem, od naših. Znači, zalažete se za poštovanje propisa na putevima za Pogotovo, da, pogotovo baš obraćamo pažnju, pogotovo što ta kola koja nose našu nalepnicu, znači nemojte tu da stvarate lošu sliku o nama, pogotovo što da krenemo od policije do ne znam nekih ljudi, tu misle da su mi tu neki divljaci, da se mi tu trkamo po ulicama i šta ti ja znam. To je skroz pogrešna slika. Stvari je suprotna slika, na primjer, nas država doživljava, ne generalno nas kao Speed Hunt, nego generalno tu tuning scenu doživljava kao nepoželjnu grupu građana. Da li možda postoje razlozi za to, možda su postali pojedinci koji su zloupotrebljavali te svoje automobile? Zbog čega postoje razlozi? Zašto ta država gleda jako ograničeno? Ta država gleda tako što neki tatin sin dobije kola jaka od tate, koji nema veze ni sa jednim bilo kojim tuning klubom, niti sa bilo kojim, niti ima bilo koje veze sa tuning scenom. I počne da mi manijači po gradu, da pravi gluposti, da, fabrički snažan automobil, i onda to država, imamo tata kupio, dobro, i onda vide nas koji štrčimo iz regularnog saobraćaja, gde smo spušteni, lepa felna, bučan automobil, naravno ne nešto preterano da sad ogluve ljudi od nas, ali bučniji od ostalih automobila u saobraćaju. Onda oni nas smatraju da smo i mi ti divljaci koji prave probleme po gradu. Naravno, ima i ljudi koji nisu mami ni tati ni sinovi da prave probleme po gradu, ali mi ne možemo se izborimo sa nečim problemom u glavi. Ali šta može da se desi ako niste prekršili jedan propis, praktično šta mogu da vam radi? Pa može, zato što je, na primjer, zakon kod nas u državi jako neuređen, jer mi kad odemo da pitamo šta nama treba, gde možemo da testiramo tipa sportsko vešanje, točkove u minusima, spojlere, ajde da nazovem spojlere, dobijemo odgovor ne znam. Aha, znači praktično ne žele da vam izađu u susret da legalna vozila uopšte posjeduju. Da, i onda dođe problem do toga, kad vas zaustavi policajac
On kaže daj mi atest za, ne znam, šire felne, zašto felne viri iz rubova? Kako ja da mu dam kad nemam? Odem na tehnički, ja ne mogu da registrujem kola. On meni kaže traži potvrdu od, ne znam, od proizvođača automobila. Ti odeš tamo, ljudi nas gledaju koja smo pali s Marsa. Kakva je potvrda? To je problem koji ste spomenuli prilikom organizacije onog humanitarnog događaja, ili tako, poslednjeg dana. Kako rešavate to? Kako vaše kolege to rešavaju? Pa, postoje, posle tog humanitarnog skupa je bio sastanak klubova u Inđiji, tada je bio u Inđiji taj event, to je takmičenje u tuning stylingu, gde smo mi pokušali da napravimo neku priču da se ujedinimo svi klubovi registrovani u APR-u, da se ujedinimo i da probamo da nešto izmenimo po tom pitanju. Sad, to je jako lepo krenulo, taj prvi sastanak, međutim drugi sastanak već nije održan. I onda je to malo utajilo, iz kog razloga ne znam, ja i dalje imam želju to da se promeni, zato što svima nama to ide u korist. Ne sad da nam oni dozvole da mi sad izađemo na tehnički bez problema, da nas niko ne proverava. Ok, proveravajte nas, nije problem. Ali mi onda ne možeš tražiti zatez za jedan deo 100 €. Koji taj deo tipa košta 2000 dinara. Samo da napomenem nešto. Ja i jesam za to, znači i treba, proveravajte nas, i treba da nas proveravaju, jer naravno ljudi svašta stavljaju... Bezbednost. Tako je, znači ljudi svašta stavljaju, svako nešto budži danas, ja jesam za to, ali omogući mi da ja mogu to da vozim. A ne da dođemo na princip, sad je tehnički, sad ću ja da skinem deo, pa ću dodem, pa će da mi slikaju kola, pa ću onda dođem kući, napakujem ponovo, pa opet vozim. Mislim da to nije rješenje. I onda imamo problem prilikom, kad se to uradi, onda imate problem prilikom rutinske kontrole saobraćajne policije. Oni pogledaju auto koji po ovom zakonu nije tehnički ispravan, a on je registrovan. I onda se pravi pitanje kako. I onda mi još uvijek niko to kod nas nije uradio, da bi mi mogli kažemo mi pravimo problem. Ali se dešavalo da ljudi to urade, da ga vrate auto na fabriku samo zbog tehničkog i da ga posle ponovo naravno sve vrate delove tunirane da vrate na auto i kao da se ništa nije desilo, on ima registrovan auto. Ali ne daj Bože danas sutra da ga zaustavi neko od policajaca koji striktno vodi računa o svakom propisu, napravići problem i tom tehničkom pregledu, a napravići problem i sebi, bez veze da mu se oduzme auto ili bilo šta drugo. Okej, treba da se proverava. Stvarno ima svakakih faca koji se bave takozvanim tuningom i misle da se bave tuningom. Ugrožavaju i sebe i bezbednost, a to su upravo oni koji kaljaju tu tuning scenu koja se zaista, ali zaista lepa. I ta tuning scena se bavi humanitarnim radom, a to niko nigde ne spominje. Svi spominju nas kao najcrnje, a niko ne vidi ono što radimo dobro. Dobro, prilika je i u ovom intervju malo bolje da predstavimo i vas kao pojedinci koji vodite udruženje, da ljudi vide da ste pristojni, mladi ljudi koji prosto imaju svoj hobi kojim žele i vole se baviti, ne ugrožavajući nikoga drugog, je li tako? Naravno. Da se vratimo na neke malo lepše teme, da li planirate sada proslavu svog rođendana u februaru? Naravno. Ste već napravili? Pa još uvijek nismo... Šta ćete, tačno? Nismo ništa definisali, ja sam prvo da kažem večera setio da je to sad jako blizu. Najvjerojatnije ćemo otići kao i prošle godine na neku večeru, nešto da se svi zajedno združimo, mi članovi kluba. Ste prikazivati automobila? Ne, to je sad samo striktno druženje, u restoranu negde. Svakako je zima, sva kola su, ili su neka kola u garažama da se ne isteraju po zimi, po solu, po snegu. Kad će biti prvi skup gde ćemo moći da vidimo? Prvi skup sa prvim lepim vremenom. Da, uvek iznenadimo. Uvek iznenadimo i nekako se trudimo da budemo neko ko će prvi da pokrene lavinu skupova. I trudimo se da nekako budemo poslednji koji će završiti skupove. S tim što naši skupovi nisu takmičarskog karaktera. Naši skupovi su ili humanitarnog ili klasično druženje. Dobro, po tome ste praktično već izgradili neki svoj ugled na nivou Srbije. Da, naravno. Tako da se prepoznaju i takvi dolaze kod vas na skupove koji tako razmišljaju. I mnogo mi je draže da mi takvi ljudi humanitarni dolaze na naše skupove, nego da mi dolaze ljudi koji gledaju rivalstvo. Kako tačno može da se prikupi novac na jednom takvom skupu? Kako to funkcioniše? Pa evo kako smo mi, na primjer, funkcionisali na oba skupa za Nikolu. Pre svega, da bi bilo šta se organizovalo, potrebno je novac. Sad, postoje neke stvari za koje mi ne možemo skupiti novac između nas, jer stvarno nemamo tolike financije.
a da neko kao pojedinac iz tima plaća, to stvarno nema smisla, da neko sam kura. Ali uglavnom potrudimo se da nađemo te neki mini sponzori. Koji ćemo da reklamiramo njih, problem su da ih spomenemo, ali da budu to neki sponzori čisto za taj skup, da nam pomognu da izguramo, da skupimo što više para. Naprimjer, kako je bilo to prošle godine, našli smo ljude koji će da plate piće, koje se prodavalo po simboličnoj ceni, nebitno da ste uzimali guaranu, kolu ili vodu ili bilo šta, bila je cena 100 dinara. Ništa pretarano, ništa što ne može niko da izvadi. Bile su tu žene koje su spremale kolače, kiflice, to se prodavalo i pravili smo takozvane Team Fred majice. To su majice koji naši, ajde kažemo, neki fanovi kluba, fanovi našeg tima, koji zaista postoje. Ja nisam verovao da to može da postoji i u našem, i zaista je lepo videti da se pojavite posle nedelju dana na skupu u Inđiji i vidite vaše Team Fred majice u publici koja je došla tu da gleda taj skup. I zaista nam bude drago svima nama zbog toga. I da se vratim na temu, znači prodavale su se majice za koje smo naravno probali da nađemo najjeftiniju soluciju, da što manje mi od te prodaje odvajamo para za te majice i štampu, a da što više ode za ono koga se skupa. Uspeli smo i prošle i preprošle godine da napravimo neku lepu sumu novca, što je danas je, nažalost, svaki malo veći dinar je lepa suma. Verujem da je Nikoli i njegove porodici osim samog novca značajno bilo i to druženje. I to da neko misli na njih i da je spreman da se potrudi i ta energija koja se deli. Da li planirate i dalje da pravite neki događaj kao neku uspomenu na Nikolu, koji jeste, vidio sam, bio vaš prijatelj? To smo najavili smo prilikom poslednjeg skupa, to je poslednjeg pozdrava Nikoli, smo najavili da će to da postane memorijalni skup. Ove godine će se održati 14. jula. Dobro, možemo i da najavimo. U tom momentu će, sad ne možemo danas da najavimo kome će biti namenjen taj novac, ali će biti humanitarnog karaktera i isto će biti namenjen za neko. Isto će biti priča, prodaja pića, prodaja Team Fred majica, prodaja hrane, šta god u tom momentu nam padne na pamet da mi prodajemo. Sad, do toga ima još 7 meseci, tek je počeli godinu, do tada imamo razne ideje da smislimo šta i kako. U svakom slučaju bit će humanitarni skup i bit će u čast, to jest taj neki memorijalni skup za Nikolu. Memorijalni skup za Nikolu. Dobro, to je vrlo lepo. Mi ćemo svakako pratiti vaše aktivnosti, to je vizualno zanimljivo i da snimimo i da predstavimo sigurno našim gledalcima. Bićemo u kontaktu, želim puno sreće i uspeha u narednom radu i ne dajte se. Ja bih volio samo još da pozovem lokalno stanovništvo koje nas iz nekog razloga, sad da li ljudi u Staroj Pazovi nisu navikli na to, ali generalno ljudi, ja ne znam u čemu je to problem, ali ljudi kao da nas izbjegavaju. Mi napravimo skup u Novoj ulici gde imaju dve stambene zgrade ogromne. Ljudi se teru na nas. Gde ima park gde dolaze deca, deci su sva ta kola zanimljiva. I da niko iz te zgrade ne izađe da vidi bar šta se dešava. Predrasude postoje. Postoje predrasude, ali nadam se da će ova večeras naša priča malo da skrene te predrasude i zaista pozivam svo lokalno stanovništvo da svako ko ima predrasud da dođe, da se uveri da to nije onako kako oni zamišljaju. Da je to sasvim neka druga i lepa priča i da je to bazirano na druženju, a ne na divljanju po ulicama i da mi u stvari pokušavamo da napravimo jednu lepu sliku o ljudima koji se bave u tom. I samo još nešto da dodam, da ljudi nisu ni svesni kako, na primjer, baš to što mi radimo može da povuče decu sa ulice, da ne krenu nekim lošim putem. Kao što je, na primjer, eto, mene je to povuklo, jer sam uvijek bio tako sa starijem, uvijek sam gledao šta oni rade, kako oni, i tako mi danas pokušamo da prenesemo na, da kažem, tu našu decu, tu iz okoline, kao što već imamo par momaka koji su dosta mlađi od nas, ali krenuli su tim našim putem. To mi je jako drago da vidim, pogotovo ovde u ovoj sredini, u ovo današnje vreme, kako je sve nakaradno. Pogotovo koliko je postalo opasno. Da, slažem se potpuno sa vama, jedna lepa poruka za kraj, sigurno. Da. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam.
find your way back home.